Nastavljamo sa muzičkim temama u letnjoj šemi. Prisjetit ćemo se gostiju koji su poznati kao majstori dobre pesme i štimunga. Snežana Jovanović-Šikica govorit će nam o tome kako je nekada izgledao život muzičara. Drugi gost je Bora Jovanović-Mercedes, čovek neverovatnog glasa i tehnike pevanja, tekstopisac i aranžer. On za sebe kaže da je pre svega taksista u penziji. Međutim, na pevanju bi mogle da mu pozavide mnoge današnje estradne zvezde. Negde od 15. godine ja sam volela da pevam, još kod dete. Jer mi je majka bila pevačica, cela familija, znači svi su pevali mnogo dobro. I jednom prilikom u dvorište tu kod moje sestre ja uzela perem neke veš i pevam. Onako. A u tom dvorištu su stanovali muzičari, pokojni taj Čekavita i njegov sin. I oni su radili u Dobanovcima negde tamo u nekom restoranu. I oni čuli kako ja pevam i kad sam ja sve to završila, dolazi taj Čekavita i kaže, jeli sine, kaže, je bio stariji čovek, da li bi ti htela da pevaš? Ja kažem, Čekavito, ne znam. Znaš, sad mi je to bilo i drago da me neko pozove da idem da pevam. I kažem, pa ne znam, Čekavito, prvo da vidim sa mojom sestrom i to. Da li će da me pusti, da li ovo? I ja pitam moju sestru, ona kaže, ma kaki, ne dolazi u obzir. Kaki da ideš da pevaš, šta ti je, te šta daš? Ja čutim, ja šta ću ja. Mene opet taj Čekavita sutradan pita, šta si sine radila, jel ćeš da dođeš da pevaš? Ma oću Čekavito. Sa kojim poznatim pevačem ste prvi put nastupali? Prvi put sam pevala sa Šaban. Vodio me Vašare smo pevali, onda smo gostovali u klub narodnjaka. Nekad je bilo to na sajmu, Šaban je tu bio svako veče, Beki Bekić, mnogo pevača, Novica Zdravković, Toma Zdravković. Duško, Duško, ti si mi najdraži, ti si moje cveće, srce drugog neće. Ko je bio vaš idol? Pa ko je moj idol bio? Moj idol je normalno kralj, se zna, Šaban, Vida. To su bili moji idoli još od malena. Sa Vidom pevati negde, to je haus. Znači, ona je bila baba roga, šta da kažem. Uvek su bile kafane pune, gde god smo pevala. I na svadbe, i na vašare, i sve. Vida je bila legenda. Družili smo se i sa Ljubom, i sa Vericom, i sa Zlatom. Volili smo malo da popijemo i da pojedemo. Sve to bilo. Tako je bilo nekad, a kako je danas? To omladina više to ne radi. Odradi svoj posao i samo vidiš na vrata. Nema niko da kaže, ej, stani da idemo negde popijemo nešto. Daj da potrošimo malo ovih para što smo zaradili. Da nas ne bije maler. Mi smo išli i jeli i pili ono što smo zaradili. Pola smo ostavljali po kafanama. I na muziku, i na klopu, na piće, na sve. A sad to više nema. Kako se zarađivalo tada? Pa tad se zarađivalo, bilo je para, puno. Znači, toliko je bilo para da smo mi mogli i da trošimo i sve i da donesemo kući. I da nešto uradimo s tim parama. Kada pogledate ovako iza sebe, dugo godina ste na estradi. Jeste zadovoljni i srećni? Pa ja jesam srećna. Ja sam prvo srećna što ja nisam nešto previše zaradila. Onoliko koliko sam mogla da živim, da preživim normalno. Napravila sam kuću. Prvenstveno sam srećna što imam decu, što imam unučiće. Znači, i sad eto, uživam s mojim unucima. Vaša majka je radila isti posao kao i vi. Šta vam je savjetovala? Rekla mi je, sine, samo pošteno radi, pošteno ćete se vratiti.
Živ nisam da čujem zašto Mercedes. Otkud Mercedes? Pa to je... zbog pesme, naravno. Ja sam snimio pesmu Mercedes i postade hit, nisam bio ni svestan toga. Postala je hit cela Jugoslavija, to je bilo još u Jugoslaviji, je pevala tu pesmu, a to su bili prvi, mi smo pioniri, Drajfa. To je bio pokojni Daško Stefanović i ja. Mercedesa je snimila Marina Živković i postala je velika pevačica. O koje godine to govorimo? Govorimo o 93. Kupio sam crveni Mercedes, Mercedes, da zatim tebe ja, tebe ja. 14 godina sam imao i vodio me prijatelj, Kartuš me vodio na takmičenje pevača amatera. I sad ja, Šaban Bajramović je bio onda za nas. Nisam ni znao da ću da radim sa njim kasnije. I ovo je Djelo, Djelo pesma. I ja otpevam prvu strofu, meni je toliko sramota bilo da sam ja pobegao posle prve strofe. Pobegao sam sa bine. To je bio moj prvi nastup. Sledeći nastup sam bio prvi. Djelo, Djelo, Djelo. Kasnije su sledili i ozbiljniji nastupi, snimanja za diskografske i TV kuće, druženja sa poznatim imenima estrade, kojoj sam Bora nikada nije pripadao. Nije mu predstavljao problem da po Beču vozi taksijem sve poznate umetnike, od kojih je možda bio daleko bolji pevač, a uz to i tekstopisac i kompozitor. Već sad kod me čumi da mori gođi dinara, e da dade visnar de mokero robićinde. Mene, pošto se napomenuo estradu, nije zanimalo zato što nije mi se sviđalo to ponašanje njihovo. Aha. Družio sam se sa Šabanom Šaolićem zato što je bio i vanredan čovjek. Vanredan, on je bio dušav čovjek. Sa Ljubom, sa njim, to su ljudi pravi. Ljuba Aličić, prvo. Ljuba Aličić, da. Sa takim ljudima, sa Ipče, pokojni Ipče, sa njim sam se družio, a vozio sam ih sve. Znači, nema koga nisam vozio. Bio sam taksista 31 godinu, pa sam povredio leđa, pa sam sad malo i u penziji. Ali zaslužen. Sve vreme dok je taksirao, Bora je pisao pesme kojima su se drugi dobrano koristili. Čoro sa smaročer, taj čori maride, sajk mato marota. Koda čilo muro ilo, kode sa smađe majšuka. Imam pesmu, sad smo snimili to nešto, no drugo neću da kažem, jer čim nešto kažem, onda se neko nadoveže i napravi pesmu. Stvarno mi ne dadi ima mažnjavanja pesma. Mažnjava, bo kako, sve mi uzmu. Evo, ova pesma, Žandar. Žandara, ja sam otpeo na fejsu, snimao me prijatelj, pokojni je, nažalost. Snimao me i ja sam snimio prvu strofu. Međutim, oni su napravili već i drugu i treću, već pevaju, vidim, već uzimaju, no... Kako je to moguće? Kako je to moguće? Ovo mi šalje snimke kako pevaju moju pesmu. Je gde tadi ne žandar, ja mogu dar haraven. Von maren ma, taj traden ma. Kajara, čime tot marde. Ja sam napravio topčinu kad sam bio mlad, zelen. Tako sam se i osjećao. I napišem, daj mi lutko jednu noć i šta ja znam. I eto, Marko Gačić je snimio to. Nije mi krivo. Ništa mi nije krivo. Daj mi lutko jednu noć.
noć, pa da vidiš pravu moć. Daj mi lutko jednu noć, pa da vidiš pravu moć. Daj mi samo jedan dan, da ostvarim sebi san. Daj mi samo jedan dan, da ostvarim san. Top, top, topčina, ja sam prava momčina. Nek, nek, nek se zna da te volim ja. Borin bojemski duh jednostavno nije trpeo stege, menadžerski drill i turnejsku disciplinu. On je čovjek kojem je potrebna inspiracija. Peva kada mu je ćef, a ne kada mora. Srećom, naša ekipa je na njega delovala motivišuće. Da se ne lažemo sad, ja obora, Mercedes i šta znam, volio sam sve. Volio sam da jedem, volio sam da pijem, volio sam žene, volio sam da se družim do kraja i bezgranično alkohol. To ne ide zajedno. Negde bi ostao na putu, nešto bi se desilo sigurno i rekao sam ne. Imao sam dobar posao u Austriji i ja sam se s tim zadovoljavao. Od moje 14. 15. godine sam počeo i da kockam, zato što sam bio bilijarista. U Staroj Pazovi sam bio najbolji bilijarista. Između vremena, jel, u vreme znači, to škole... nije bila samo igra, tu su bili neki opasni ulazi. Da, ja sam tu uzimao novce, pa sam posećivao moje prijateljice i drugarice. Otkrivam tajnu, molim te, tvoj najveća zarada, recimo, od bilijara, jel možda se zna? Pa, zaradio sam krov. od novoj kući krov? Da. I još mi je ostao dužan. Još je ostao dužan. I nema veze. Neću da ga imenujem. Teo sam da ga imenujem poznat je. Neću da ga imenujem. A onda smo saznali nešto što potpuno odudara od Borine boemštine i poročnog života. I onda sam tako slučajno odveden, od komšije odveden, i on me video kako se ja bacam za loptom tu na ulici i odvede me u Jedinstvo Stara Pazova, tu sam branio godinama. Čak sam stigao do reprezentacije. Prvi put čujem nešto zdravo u ovoj priči. Znači, bora i sport. Ne, sad to malo teže zamišljam. Da, bio sam vanredan golman. Bio je Bora jedno vreme tokom 90-ih više posvećen muzici. Nastupao je na TV stanicama, često snimao u studiju. Međutim, želja za slobodom je nadjačala. U stvari, ja i jesam radio sa najboljim muzičarima. Reći ću to i to moram da kažem. Prvo sam radio sa Milanom Mastiljavim. Mastiljavi je bio, zna se ko je bio, on je pisao pesmu Vidi Pavlović, ostala je pesma moja. Pa sam onda sa Brazilcima radio, Brazilci su bili najpopularniji orkestar u Evropi, gde bez Brazilaca nije mogla se dobude... Ajde, recimo, evo ja ne znam, ajde nam publici šire opiči, to su ko? Su Brazilci iz Brazila nego ko? Svetica... Aha. Milan Mastiljavić je bio tamo, onda je bio Kefalo, Mali Šile, Zoran Kalimero. Znači, to je ekipa gde on vozovili? U to vreme, 90. godine su razarali. Vanzemaljci su ih zvali. Bora ima čudnu profesionalnu logiku kada je reč o nastupima pred publikom. Rekao sam, koliko ima gostiju? 30, može. Koliko ima gostiju? 300, ne može. Aha. To nije za mene cifra. To je... Nije ni cifra, a ni način... Moje konverzacije. Hoćeš da kažeš u manjem društvu se osjećaš, da si na svome, jel? Gde me čuju svi kad zapevaju sve, onda je meni lakše. Ja nikad nisam peo za pare. Pare su same letale. I uzem 7 puta više od svakog drugog pevača. Zato što sam davao sebe. Ja ne znam gde ću sa parama kad krenem da pevam. E, onda je mene teško pratiti. O ilo mu roši barvalo, Čitru polove te avam bahtalo, Čude taj saste ave romale, Bahtaj sa stive, delave ode.